Molim te ko Boga, molim te. Daj ovo, ja imam family friendly content, Rahela. Šta? Da nema grudnjaka. Iza se još više. Pas! Ovaj dio mi... Pun, jel da? Vodopad, ovo je pustinja. Da, jel da? I burazin moj, dobrodošli na još jedan video gore, Burger, pa ti si buraz moj, šta maj, jel da dirako, a? Razbit ću ih, buraz moj. Kašljaću na njih, buraz moj. Kašljaću na njih. Ne kašljaću moj sobi. Je! Si ti glupa, kako možeš uopće misliti to za mene? Pa i ti si prehlađena. Pa dobro, ali... Zbog tebe sam prehlađena. Zbog mene? Kad smo išli u crkvu, kad si toliko kašljala ići dan, onda... Uglavnom, burazir moji, šta radimo u današnjem videu? Kao što smo obećale, ako onaj video... Šta smo rekli? Uglavnom, burazir moji, radimo drugi dio. Rahela ovog puta oblači mene iz svog ormara, pa ćemo vidjeti kako će to proći. Zato je druga pozadina, njezina je soba. U prvom dijelu sam ja oblačila nju, tako ako to još niste vidjeli, obavezno idete vidjeti. Obavezno ajmo zakucati 13.000 lajkova na ovom videu, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazera, uključite ono zvonce da primite ove svaki put kad izbacim novi video, a to je... Svaki dan u 12 sati? Yes! Uglavnom, ajmo idemo s tobom preći na video. Ajde. Prvo je... Ali ti ću obući štikle ako treba. Rahela, imam čarape, neću. Prvo je za po kući, da. Za po kući. Hvala Bogu da ne snimaš mormar. To će mi biti taman, to što će mi dati za po kući uvijek nosim ovo. Kao što znaš. Nema me zez da to moramo kući. Da. Maj se na bretele, ljudi moji. Ja to nosim za po kući. Maj se na bretele. Ove tajice. S ovim perlicama dolje. Da, istina, da. Ajde idem ja to sad obući. Gori je katastrofa. Pa kad to nije moj štilj. Štilj! Ljudi moji, majica na bretele. To ja uvijek nosim. Ja nosim, dobro, šta? Ajde se, pojavati stoji, rako se Jako ne... sam mršava. Da. To... I Tajica, dobro. Znaš šta, tajica sam morala ovako potfrknuti da mi bude taman. Čak sam to mi je baba kupila. Od Prvi je 1 do dobro. 10 za ovaj outfit. 0. 3. Ajde. Ja nikad se ne bi uvukla. Da znam, izgledaš mi tako? WTF. Ajde, šta je drugo? Sada za kavu. Kavica. Sredi me za kavu, Rahela. Za kavu već znam što. Ali, ajmo reći, kava, ali ne u vrijeme zime, nego u vrijeme ljeta. Okej. Zato što ja mi imam kombinat. Ovo je tu top. O bože, dragi. Dobro, to je meni veliko, već vidim koji je to broj. Ja trebam ove XXXXS. Ove crne strgane traperice. Podevne, Dobro. kako god. Kako će meni to biti preveliko? Ova super slatka kožna jakna. Okej. Ajde, kako se sam jako izgledati? Ovo će mi biti preveliko. Idem se obući. Ajde. I mogu da drugu jaknu? Ovo ne izgleda kako sam ja zamislila, molim te. Čekaj da im snimka. Znači ovo izgleda kao to... Isto što ne izgleda. Ovo Ali tu hlače mi izgledaju oko velike, sad mi dobro stoje. ne stoje. Ne stoje mi? Ne. Ja sebi zabrijavam da mi dobro stoje. Znači, Nemam ni guzicu. nema. znači ovo tu, sad se malo sjedi da ja sad demonstriram kako je to trebalo biti. Ovo je trebalo biti ovako i usko, sve usko, jakna je trebala biti onako definitivno ću malo naći drugu jaknu. Okej. stani malo. Ajde probaj ovo tu je dosta usko. To je kao neki kožni šuškavac. Kožni šuškovac. Da, okej, ovo tu je već okej. Ti se sviđa? Fashion. Ja bi ti ovo nosila da ti je taman. Ne, ja ne volim majice koje je tako. Ovo. Da. Zato što nemam. Da. Ne znam, Ali nisu mi toliko velike hlače koliko sam mislila da će biti. Pa s tim da su ovo još čak malo i starije, pa su se onako cijeto, su meni draže hlače. Ali da ti je bar to Šta kažete kako mi stoji burazeri moji? Od 1 do 10 ovaj, Od 1 do 10? 5. Ja sam prošli dala 0, ovo ću dati 5. Meni isto 5. 5. I sada za klub. Ajmo, žurka! Korona daj! Uglavnom, ja tebe neću bući svečano za klub. Nego cool. Da. To volim. Nego, ne traperice, već onako žensko. Ali cool, Da. znam. Ovo je tu top, ću mene top, ovaj. Daj nemoj da sad ovaj body na sebe moramo Moraš. vlači. Ovo je body sa, ajmo reći, malo otvorenim leđima, onako skroz malo. Dobro. Taj body. Ja samo vidim koju suknju. Prehlađenost. I ovu tu suknju. Koji je to broj? M! Isuse Čekaj, Bože, M! Koja je mala. Evo je. Ovo će ti ipak ova suknja. Ako ne pišete onda univerzalno. Uglavnom ova tu suknja ima kao prorez naprijed. I stvarno dobro stoji. Ajmo probat. Ajde. Meni je... Dobro, ajde vidit ćemo. Rahela me oblači, još više. Dobro, čekaj. A makni me tajice, skakati, molim te makni tajice. Nema šanse. Molim te ko O, svi se mi idu van od ovo. Molim te ko Boga, molim te. Daj ovo, ja imam
family friendly content je donekle nazad, Rahela me Uglavnom, ove tajice su katastrofa. Tajice zanemariti se ne da. Molim te ih, Rahela nema molim šanse, te. ne dam, što znači ne, znači da imam, ne znam, da imam kanal, ne znam koji nema šanse, da mi plate ne da Zato mi što se. ovako ne izgleda kako treba. Lijepo izgleda, ja te stvarno nikad ne bi obukla, zato što je sve precrno. Pa da naše ove tajice... Rahela, i dalje imam crnu ovu i crnu ovu. Znaš šta bi... I ovo Gle, izvolite. ove tu štikle bi bile savršeno. Ti ga ste štikla. Ne, ovo stvarno dobro izgleda na to. U životu te ne bi I ovo obukla. tu nikad ni meni nije tako, to meni je tu. Ne znam kako to tebi tu. Ja ne razumijem to. Ovako trebam biti, stari moji. Uglavnom top pokaži iza opasno izgleda. Šta? Da nema grudnjaka. Iza se još više. Stari moj, polugolo sve. Pa kad meni to tako ne stoji, meni to stoji totalno normalno. Znači, Rahela, gle kako ovo izgleda meni ne, meni je to ovako. Kako? Evo Ne skida znam. me! Drugačije si građana od meni, na tebi to nije tako. Uglavnom, meni je ovo ovako. To je kao da staviš nešto što treba nadopuniti na vješalo. To visi. To visi i vješalo se vidi. Tako sam ja. Dobro, da. Tako sam ja, kužiš. Ali, uglavnom, da ne bi bilo, meni to doslovno stoji Pa znam, ovako. pa ti ne bi se to smjela nositi inače. Pa da. Ocjena od 1 do 10 je Nula. trojka. Nije trojka je. Ovo Ovo se je može lijepo. prekriti s nečim. Evo ti ovo tu sto. Oj, crno-bijeli sa ko da ti dodam malo burje. Ajde, daj vamo. Možeš izgledat dobro. Znaš izgledat poslovno, ne za klub, ali dobra je. A eto sam ja, ljudi moji, uvijek posla šta dan kaže. Evo ga! Gloria is back. Evo ga! Ovo je Popravili već smo! damski, može 10, Rahela, bravo. Ovo, sad smo definitivno popravili. I stani, mogu sam vam pokazati koju štikla uz ovo. Ajde. Da, definitivno. Znači, Da, bravo Rahela, modni dizajner na maks. Uglavnom urazirovo je, to je bilo to za video. Obavezno stavite jedan veliki like, pretplatite se na moj kanal, postanite dio obitelji Burazera, zakucajte 13.000 lajkova i vidimo se sutra u 12. da. Family friendly content.